iskreno se nadam da će 2020. godine biti uspešnija od 2019. koja je već skoro iza nas, ali očekujem završetak nekih krupnih infrastrukturnih projekata koje smo započeli u prethodnim godinama i očekujem početak ulaganje u neke nove projekte koje će sigurno da promene izgled naše Sokobanje. Ne želim da Sokobanje bude u top 3 najposećenijih turističkih destinacija, želim da Sokobanje bude broj 1 u Srbiji i naravno to je povlači bolji životni standard građana opštine Sokobanje. Ovom priliku bih im poželala srećnu novu 2020. godinu i božićne praznike i da u što većem broju se potrudimo da u narednoj godini uložimo mnogo više entuzijazma da naša Sokobanja izgleda mnogo lepša i privlačnija za turiste. Naravno, želim lični uspeh i sreću kako pojedincima, tako i kolektivima.